Danas ću vam pokazati kako da napravite šarene balončiće. U teglu ćete prvo usuti vodu, pa ćete zatim usuti ulje, boju i na kraju šumeće tablete. Pa ćemo usuti i boju. I na kraju šumeće tablete. I naravno, ako vidite gore nam se stvaraju balončići u šarenim bojama. Naravno, mi ćemo dodati još malo roze boje da bi baš dobili šarene balončiće. I kao što vidite, dobili smo crveno plavu. Da, nešto ljubičasto. I od gore smo dobili šarene balončiće. Drugari, kao što znate, ovaj eksperiment nam je uspeo, dobili smo neke šarene balončiće. Hvala vam i pozdrav za sve vas, ćao!